Kancelarija nastavnik sa svim kasetama za svakoga i 100, evo sad 100 lica treba da stignu, 100 je po našem crtežu. No ja sam crtao školu kad ti pokažem papiri i kažem to je idejni projekat, ajde uradite ovo. Odlično. Ajmo dalje. Ovako, ova učionica će biti vjerovatno za zabavnu grupu. Zato što su nam ove kapove i drugi imaju stavili s ove strane. Ne znam za tako, vjerovatno će ovo biti za njih. Ja, ali može da se okrenu? Može, ali u svim drugim je ok, samo tu, kao onda kao nešto. To je dobro, ne vidite. Oni su svi, sve što vidite. Da, da, ali šta žele, koji će oni se opremati? Da, to znam. Jer oni će imati svoje muže, svoje sredstvo, neke se opremaju. Jedna će biti za vrtić. Idemo dalje. Pogledajte smo da će biti Božje krsto na ovom, jer sve pa, ramo te sve. To je još jedna učionica. Pa, sedam. Sedam učionica, jedna je završila. I to je kvadratura, kako? A pa, računali smo da za desetak djaka ima vazdušni prostor. Ovdje za 10 učenika može. Da, nikada ćemo imati više od 10 porasta. Mislim, teorijski. Tako da, a ti mi odlaš? Ne znaš što je bolje. A ima ti istu na vodu. Tu je isto. Da, da, sve. Veličina je ista svodi. Sve, sve su. Mi smo gledali po ovome da ima kvadratura za 10, odnosno vazdušnog prostora za 10. Isto i ovo je milina i zbog sunjera i zbog ruku da opet. Ma kako ne. Recimo svenje, to odrađeno sa grenjem. Ovo sad, ljudi su počeli da seku, ovo šiblje sećemo na metar. Da bismo imali otvoren prostor i da to operaju sve. A kad stignemo, mi će napravimo ogradu. Znaš, ali sada čisto da ova šuma koja će listati ne pada po olovci i ovo, ona neće u proleće, ali kasnije, tako da svo šiblje hoćemo da očistimo i onda ćemo buldožerom prvo da poravnamo da bude to ravno sa buldožerom, a posle toga da bude ovo je sanitarni čvor. Svetlo nema još. Nema, nije puštan, treba se popišći struja. Da li sam dobio dozvolu za struju, su mi donali sad. Mnogo dobro. Tako da hođe, znaš. A to je, jedan je muški, jedan ženski, i ovamo imamo nastavića. A ovo kao ovo su kao. A jedan je muški, jedan ženski. I ovde je za osobe. A ovo kao u hajatu? Pa ja sam to mislila da... Čak, došli li ovaj samo još nešto, nije samo to. Ovo, oni imaju slušače za ovo. A, bravo. Svaka časa. Beskomentar. Ovo je za ostavu to, za higijenu, da si pomoći radnik sa čula, znaš ono. I tako. I ovo je taj nastavnič. Znaš, ono, priča mi čovek. Bolje li je tu, ali se mogu i tuširaju, da ne... Pa dobro. Ima ti vode, topli hladni vode na svim česmama. Da, da. Ima tako i topli hladni. Da, da, da. Jer se jako česma rađa na kugici sa topom i hladnom vodom, zbog toga je bolje. Bravo. Ja sam čupitala. Tako da, evo, sad je ovako i zatvoreno, možda li nije... Odlično. Možete da zatvorite sad vrata pa da... Da može, da. Tako. I čekaj, ja pa imam ovo ovo da vidim, sve će to da se uvidi. A tu ima izlaz. A ne samo izlaz, tu će biti đački.
a tamo za nastavnike i za one sa, ako ima neko dete, za sada nema. A naše je do onog granja dole. Tako da tu to se treba popuni i poravna. Vaše dvorište sve? Da. Mi ćemo tu napraviti igralište sve. Negde oko 20 ari. Boga mi. A s ove strane? I to. Tamo je do kraja. Tamo do kraja. Tamo do kraja do drvata je naše. A ovde u ovom delu do ovoga, tamo kao dve parcele su. Tako da će biti dole, moći će tamo se napravi odbojkaško igralište, nešto. Znači to je naše tamo do onoga. Skroz. Tako da ćemo mi sve to da ogradimo. A sada da ovo drveće iz bunje pomerimo, da ne se kopta zmije, buržožer će da izravna i posle počnemo sa nasipom šljunka i ostalo i onda koje kako može da se asfaltira. Tako da odavde bi djaci ulazili kada se govorite... Odavde za džaka. Da, da bude. Privremeno dok se ne reši dvorište. Mislim, dvorište je sad, znači, i da može da se radi škola. I tamo ovo veliko drveće, sve da se ovo iseće.